Ok, ljudi, ja ću da završiti klip, tako da, ono, to jest neću još završiti, bit će, what? Imam ljuto. Njena srećna ljuta. To je ljuta. To je ljuta smajlica. Treba mi ljuta da sam ljuta. Šta ti sad? Gde otiš? Gde su otišli? Su otišli na polje? U sobu. Gde su? Na polje. Drugu kuću. Kuću nisu otišli. Ok, ispak neću završiti još skoro video. Ovo će biti posljednji deo, tako da... tražim ih po kući. Po kućama. Da budem preciznija. O, nema ih nigde. Kuhinji. Vidim u kuhinji koga. Okej, to je čudno bilo. Da vidimo da li možemo da nađemo nešto drugu, neku drugu reakciju neku. Izašli smo ovamo. Sad. Ma je sad. Metroid Dance. Yeah, I don't understand anything, so yeah.
tebe sam ranije vidjela. Tako da ono. Nikog u školi. Okej. Ovo što ja radim. Ok ljudi, ja stvarno ovdje završavam, tako da vidimo se u sljedećem i goodbye.